Sterilizacija predstavlja postupak odstranjivanja jajnika i materice kod ženki, pasa i mačaka. Postoji ovariohisterektomija, to se odnosi na kompletno odstranjivanje i jajnika i materice, a ovariektomija predstavlja odstranjivanje samo jajnika. Mi u ovoj ambulanti radimo potpuno odstranjivanje i jajnika i materice. Ukoliko neki vlasnik želi drugačije da se odradi postupak, nije problem, međutim mi dobijamo te donacije da se odradi čitav taj postupak. Postupak je takav da vi nazovete prvo telefonom, dogovorimo se za određen termin i na taj dan se odradi čitav postupak. Priprema pacijenta jeste u tome da 12 sati ne sme da jede, a 6 sati ne sme da pije, kako bi bio prazan i želudac i creva i mokraćna bešika. Zbog toga što mi dajemo prvo sredstvo za smirenje koje izaziva efekat povraćanja. I zbog toga je bolje da životinja ima prazan želudac da bi je lakše uveli u tu anesteziju, da bi lakše zaspalo. Radimo pod ketaminom, to je opšti anestetik i to je bukvalno odsustvo i bola i osjećaja, svesti. I uglavnom kada se to završi, dobija čitav postupak operacije, dobija sve medikamente, infuziju nakon operacije. Postoperativni oporavak se sastoji u tome da se nakon dva dana nakon operacije dolazite ovde na antibiotike, a za 7 dana od operacije dolazite na skidanje tih kožnih konaca. Ukoliko se desi da slučajno ljudi nisu u mogućnosti da dođu za dva dana na antibiotike, uvek se možemo dogovoriti da ispišemo recept i onda oni daju te oralne antibiotike pod kući, pod svoju ruku. Koliko vremena je potrebno da se životinja potpuno oporavi? Potpuno je oporavak, što se tiče potpunog oporavka nakon operacije životinja, prvi dan od operacije nekad se desi da povrati, da ne želi da jede. Međutim, već drugi dan polako počinju da dolaze k sebi i već počinju da jedu i sve normalno, imaju normalnu i stolicu i urin i sve je u redu, ali potpuni oporavak, pa recimo mesec dana potpuni, međutim za 7 dana već kada dođete na skidanje konaca, oni su bukvalno kao što su i ranije bili. Recimo da im treba neki globalno oporavak od 7 dana. Ali već drugi dan vidimo da je sve u redu, oni jedu, piju, tako da nije nikako to. Koliko dugo je potrebno da nakon sterilizacije da budu u kućnim uslovima? Prva
dva dana su najkritičnija. Ta prva dva dana pre nego što dobiju taj prvi antibiotik nakon operacije je najkritičnija zbog toga što koža tada zarasta, dolazi do spajanja tih ivica i jel da, postupak zarastanja kože se dešava u ta dva dana, da ne bi došlo do neke infekcije, da, na primjer, mačke su više sklonije da počupaju te konce nakon operacije nego kujice. Kujice su više sklone lickanju rane, a mačke su te koje znaju da pokidaju konce i ne daj Bože da se stvori, da se otvori rana. Tako da, prav dva dana se preporučuje da su čak i unutra, unutar kuće, pod nadzorom vlasnika, ali nismo imali problema, tipa nekad znaju da i odu odmah drugi dan, to je prvi dan, jel da, nakon operacije izađu napolje, ali se vrate, ili znaju čak da pobegnu, pa se vrate, ali ništa se ne dešava. To je sve shodno slučaj od životinje do životinje, kako ona odreaguje to lično, jel da, na sve to, tako da znaju čak da se uvrede, tako da ni to se nije, i to se dešavalo, tako da nije ništa čudno, jel da, ipak su to životinje i one imaju osjećanja, tako da. Zašto je poželjno da se uradi sterilizacija? Sterilizacija je prvenstveno neki preventivni postupak, zato što mi sa sterilizacijom preveniramo bolesti koje su životinje, ženke sklone. Od tumora, prvenstveno najkritičniji i najskloniji najsklonija bolest koju podležu ženke, kuja i mačaka jesu tumori mlečne žlezde, koji kod mačaka su 95% malignog karaktera, znači zloćudni, a kod kuja od 60 do 70%. Što znači, može da bude, ne mora da bude, znači ne mora da bude, jel da, zloćudan, ali u većem postotku slučajeva su zloćudni. Tako da je, jer ti tumori mlečne žlezde zapravo nastaju pod uticajem tih polnih hormona, estrogena i progesterona, koji zapravo proizvode jajnici. I zbog toga mi ne radimo samo podvezivanje materice ili samo, jel da, uklanjanje, da se preseku jajnici da ostanu unutra, ne mora da se izvadi, zato što ako oni ostaju tamo, hormoni i dalje rade u organizmu i od toga bujaju, jel da, te bolesti. Tumori mlečne žlezde predstavljaju jednu od najvećih opasnosti za zdravlje ženki, jel, kuja i mačaka. Znači, bitno je znati da oni rade, to jest se stvaraju pod uticajem hormona, ženskih polnih hormona. Zbog toga je važno da se odradi sterilizacija i izvade jajnice da ne bi delovali, mislim, ti hormoni. Druga bolest koja može da se javi jeste piometra, to je gnojno zapaljenje materice. Iako je to bakterijske prirode, oni ne nastaju kao uzrok bakterija, nego delovanja tih istopolnih hormona. Zbog toga je bitno da se isto steriliše, da se izvede jajnici kako ne bi došlo do toga. Jer uopšte ako nama dođe pas ili mačka sa tom dijagnozom, znači da je piometra, da je bakterijsko zapaljenje upala materice, postupak kako se to leči, to se ne leči, radi se sterilizacija. Znači, vade se i jajnici i materica i to isto buja i dešava se zbog zapravo tih uticaja polnih hormona, estrogena i progesterona. Da li postoji neka dob životinje kada je najpreporučljivije da se uradi sterilizacija? Pa, znate kako, zbog anestezije prvenstveno se gleda da se odradi barem s minimum 6 meseci. Ranije shvatanje jesu da se sačeka da mačka i pas odrade prvi okot, zato što je kao to dobro za njihovo zdravlje. Međutim, to nema nikakvih naučnih osnova. Čak je dokazano da ukoliko se kuja ili mačka sterilišu pre prvog teranja, 100% je da neće doći do nastanka tumora mlečne žlezde. To se znači taj 100% prevencija smanjuje nakon svakog teranja. Znači, zbog toga se preporučuje da se čak mačke i psi sterilišu pre prvog teranja, eventualno nakon prvog teranja. Sa svakim narednim teranjem taj postotak se smanjuje, što znači već nakon šestog teranja ta prevencija nema više smisla. Tako da, iako vi sterilišete
koju jede mačko nakon čistog teranja, ne možemo vam za sigurno reći da neće doći kasnije do stvaranja tumora mlečne žlezde. Tako da, najbolje je sterilisati, mirni ste. Ova veterinarska ambulanta se bavi lečenjem i hiruškim postupcima kako kućnih ljubimaca, tako imamo i našeg veterinara koji se bavi domaćim životinjama. Znači, lečenje, hiruški zahvati, prevencije, veštačko osemenjavanje, tako se i ovdje u ambulanti radi se lečenje, klinička dijagnostika, hiruški tretmani, sve zavisi koji nam pacijent dođe, koji su potrebni zapravo postupci da se odrade.